Dobrodošli u Državnu lutriju Srbije. Odaberite željenu opciju. Dobar dan. Ja sam hteo da vas zamolim ako postoji mogućnost da se dogovorimo da naručim brojeve za večeras. Aha. Trebalo bi mi 11, 21, 23, 24, 26, 32 i 39. Dobitna kombinacija za ovu nedelju 11. Jel postoji mogućnost da mi izvučete tih 7 brojeva? Kako da izvučemo tih 7 brojeva, ne razumem, pa nije ona meštak. Jel možete da mi kažete bar 6 brojeva koji će biti izvučeni? Nemam ja neke preterano velike apetite. Pa zašto to mislite kada bi ja tu informaciju znao da ja sam ne bi otišao i uplatio? A pa ja ne znam da li ste vi to uradili ili niste, ja ne ulazim u to, nego ja bih volao da ja dobijem bar 6, ako ne mogu 7. Ne, gospodine, da se razumemo, ja sam ovde operator, a ne neki iz vrha tamo. Molim. Halo? Da. Dobar dan, da li je to Ana Pendić, voditeljka lota? Ja sam. Kažite. Hteo sam da vas pitam da li postoji mogućnost da se dogovorimo koje brojeve da izvučete. Ja sam pre 15 minuta uplatio tiket, imam 11, 21, 23, 24, 26, 32 i 39. Otkud vam moj broj telefona? Pa dobio sam iz Državne lutrije Srbije. Da, odlično. Šta sad očekujete od mene? Pa ako možemo da se dogovorimo za ovu sedmicu da delimo pola-pola. Naravno da ne može. Ako ne može sedmica, neku 6 da se dogovorimo. Pošto je očigledno u pitanju neka šala, ja bih vam se zahvalila na razgovoru. Ćao, prijatelj. Ustanova od koje uvek dobijemo informacije o vremenu je Republički hidrometeorološki zavod. Ali šta se dešava kada mi od njih tražimo vreme? Da. Dobar dan. Dobar dan. Jesam dobio Republički hidrometeorološki zavod Srbije? Da. Ja bih hteo da vas nešto pitam. Probajte. Jel postoji mogućnost da se dogovorimo da ja naručim lepo vreme u narednih 10 dana? Pa ne znam šta ste sve to rekli, ne razumem šta ste baš hteli. Ne možemo mi da naručimo nešto ako je nemoguće. Dakle, ja sam novinar Radio Indeksa. Ma dobro, u redu, hoćete 10 dana tačnu prognozu lepog vremena, ali to može samo kad se vidi, a ovog puta se ne vidi. Ne, niste razumeli. Ja hoću da naručim 10 dana lepog vremena. Pa ne mogu ja to da vam pomognem po tom pitanju. Pa kako to funkcioniše? Bo ja napišem nešto, neka narudžbina, vi odobrite. Postoje nešto što može i nešto što ne može, a to ne može. Ali ja bih vam platio. Džabe, pa vi možda platite, ali prognoza treba da bude tačna i da ju ljudi veruju. A dobro, jel možemo se dogovorimo barem 3 dana lepo vreme? Ne mora 10. Nemojte tako da nas podcenjujete, neću da pričamo tako, mislim. Znači, ne možemo da naručimo lepo vreme. Mi možemo da damo prognozu, a u prognozu treba verovati. Recimo, prekstra može opet malo kiše da bude. Ne mogu da vam garantujem 10 dana nikako vezano lepih dana. Dobro, i ovo je nešto što se kaže, mnogo vam hvala. Molim.